Ćao svima. Čekaj da krenu, krenem. Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Gledajte ko je tamo. E sad, Joca vrši izvlačenje. Znači, evo, izvlačimo pobednika giveawaya. Svi kažete da kasnimo i sve to, ali ne kasnimo, nego... Novo snijamo i juče bio i direktor i tako neke stvari i bilo se dešavali, nismo mogli klip da ubacimo. Imali smo obaveze neke klipove koje smo morali pre toga da ubacimo. Ali zato ide sad izvlačenje, evo Joca se sedi. Pusti daj. Daj, pusti. Znači, sad vas ima 5059. Jocu idi na sajtu random. 5059. Čekaj da... Kliku giveaway, uzvlaču od giveaway za 55 dana. Nisi rekao za šta, uvodiš klip, ne znaš za šta uvodiš oveče. Klip 50 kutije petarde poklanjamo, znate mi sigurno za šta je to. To je, sigurno se svi od vas, svako od vas učestvovao u giveawayu. Evo sad ćemo, brate, da izvučemo dobitnika. Učitali smo sve komentare, sad ćete vidjeti. Evo, generišemo, 2470 je dobio. Evo ih svi komentari, znači linkovi svih učesnika. Gledajmo ponovo koji broj. 2470, evo vidimo da ga nađemo. 2470. Sad će ga obrežio. Evo, kopirali smo link. Evo ga, link, kopiranje. Sad ćemo da ga prebacimo, da ga otvorimo. Dobitnik je Mirko Mirković. Evo, rokam idemo... Kako se da ga otvorimo? Na linku, da? Klikni samo na njega. Evo, otvorili smo ga, to je taj. Dimitrovgrad, živo Dimitrovgrad. Dimitrovgrad, sad ćemo da ga... Begaj ti tamo što ti šarim. E, brate, Mirko, čestitam, nisi živi zdrav da rokaš. Odakle? Dimitrovgrad, gde sam rekao sam. Sad ćemo mi ono da kontaktiramo. Čestitam. Dobio si giveaway. Ljudi, to je, ne znam po koji poredu giveaway koji smo mi pravili. Drugi sa pirotehnikom. Sad, ne znam, dječu koji je 50 kutije petarde, koliko to naš Rafa, koliko je bilo? 50 kutije? Ono ne veći. Koliko? 200 kutije čovječe. 20 petarde. Da. Sad 200 se svojom petarde. Da, to je znači sad možda napravim novo Rafa, a možda je da razdeli. Pa je, čuo za 3 godine. Za 3 godine, možda proda, možda radi šta god hoće. Znači, a možda rok koliko hoće. Sad smo poslali poruku, pa kad odgovori, da se dogovorimo da pošalje adresu i da nam mora da nam njegov roditelj neki kaže da ni možda pošaljamo. Znači ne smemo njemu da šaljamo jer vidim da je neki klinac. Mladić, 10. godine. Fudbaler. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao. Ćao.